Dužnici kojima bi kamate za struju trebalo da budu otpisane morat će da sačekaju da se reši sukob u Elektroprivredi Srbije. Bez obzira što je vlada Srbije još prošle nedelje odobrila brisanje dela duga za električnu energiju, Upravni odbor Elektroprivrede Srbije koji ovu meru treba i da omogući, još se nije sastao. Vršilac dužnosti direktora Elektroprivrede Srbije Aleksandar Obradović je u ponedeljak ponovo apelovao na upravni odbor ovog energetskog giganta da se zove hitnu sednicu. Obradović je treći put u poslednjih nedelju dana pozvao Acu Markovića, predsednika odbora i njegove ostale članove da se okupe. Od upravnog odbora se očekuje da na sastanku donese sve potrebne odluke za početak reorganizacije u najvećem javnom preduzeću, kao što su zajam od 30 milijardi dinara za saniranje najvećih troškova i centralizaciju firme. Iz Elektroprivrede Srbije zahtevaju hitno i dosledno sprovođenje zaključka vlade Srbije od novembra prošle godine. Tada je najviše izvršna vlast prihvatila polazne osnove za sprovođenje svih neophodnih mera u vezi sa rešavanjem teške finansijske situacije.